Ćao svima, to je izazov roza hrana protiv plave. Danas će Billy i Mabel odlučiti koja je ukusnija. Kakav sudar. Izvini, Mabel, ups. Dobro, puštam te. Hvala. Kakav lep žele. O, da, samo što je sa mentom? Sad imam ledeni dah. Cool. Hoću ja da probam svoj žele u flaši? Tu je toliko lepih šaranih bombona. Da, oduševljena sam. Prelepo. Sviđa mi se. Šta je to bilo? Izgleda da sam našao nešto zanimljivo. Ovaj žele je mnogo veći i ukusniji. Da, blago meni. Od uvek sam znao da je plava hrana najlepša. Kako cool. Tu još žele od voća. Ne mogu da verujem svoj sreći. Jedva čekam da probam. Da, to je prelepo. Oduševljen sam. Mabel, jesi već probala svoj žele? Ne, to treba hitno popraviti. Jedan žele od jagoda, a drugi od malina. To je divna kombinacija. Neverovatno. Želim još. A šta ako spojim ukuse? Da? Tako je duplo ukusnije? Divno. To je to, završila sam. A sad ću probati žvaku. Samo što nikako ne mogu da je istedim. Hajde! Ajde, stiskaj jače, bre. To nije teško. Ili jeste? Jo, ne mogu ni ja da istedim žvaku. Hajde, Mabel, još malo. Znam šta da radim. Vreme je da iskoristimo svoju super moć. Da, moć munje. Odlično nam ide. Da, hajde još. Još malo. Da, svaka nam čast. Sad imamo toliko žvake da će nam biti dovoljno do kraja života. Ova žvaka je tako zabavna. Da, jedva čekam da je probam. Tako je smešna. Da, jako je zabavna. Vidiš šta mogu uraditi sa njom. Tako se razvlači. Wow, i ukus je super. Jel se tebi sviđa, Mabel? Ne znam, još nisam probala. Wow, to je zaista ukusno. Najlepša žvaka na svijetu. Vidim je balon. Kako je veliki. Šta se dešava? Mabel je odletela. Hej, drugarice, gde si krenula? Ideš i ti sa mnom? Mabel, pusti mene! Jesi spreman za novu porciju slatkiša? Naravno, pitaš me. Već vidim lep taki za sebe. Obožavam taj čips. Samo što sam zaboravio da je taj čips jako ljut. Ne, hitno moram popiti nešto. Da, sok. To mi treba. Kakvo olakšanje. U redu sam. Dobro je. Hoću i ja da probam žele nudle. Sigurna sam da će mi se dopasti ove roze nudle. Jedva čekam da probam. Prelepo. Ukus je super. Da, tu je još i šećerna vuna. Ekstra. Sad ću probati. Da, kako slatko. Spremna sam da naduvam balon. Vidi. Odličan balon, Mabel. Dobro, a ja ću probati. Kolači. Odlično. Wow, ovdje je baš ukusno punjenje. Obožavam ga. Ovaj belly fil je najlepši. Ekstra. Mogu dodati još bombone. Tako će biti još ukusnije. Da, tako je. Kakav užitak. Najlepša kombinacija na svijetu. Ovu bombonu još nisam probao. Ne.
Kisela je. Mabel. Billy, hajde da plešemo. A vidi, našla sam čips sa jagodama. Takav još nisam probala. To je prelepo. Jeste nekada jeli čips sa sladoledom, a? Sigurna sam da će to biti prelepo. Da vidimo. O, da! Znala sam. Savjetujem svima da probate. O, to je jako slatko. Moram popiti nešto. O, kakvo lepo piće. O, kako si ti, Billy? Ova bombona je bila jako kisela. Treba naći još nešto. O, na primjer, ovu zabavnu žvaku. O, da. Baš je dugačka i ukusna. Znači, Mabel je smislila genijalnu ideju da pomeša čips sa sladoledom. Hoću i ja da smislim neku zanimljivu kombinaciju. Šta ako probam žvaku sa ovim sirupom od mente? Izgleda da sam napravio grešku. To je previše ljuto. Billy, jesi li u redu? Izgleda da je tvoj eksperiment izmakao kontroli. Dobro, dok Billy dolazi sebi, probat ću ove zabavne žele oči. Super, to je jako ukusno. O, kako nisam primetila krofnu. Sve vreme je bila ispred mene. Baš je ukusna. O, da. Ja sam u slatkom raju. Hej, Billy, probudi se. Inače ću pojesti sve bez tebe. Hej, hoćeš da probaš? Da, hvala. Baš su ukusne. Da, i meni se sviđa. I ja imam roze bombone. Probat ću još. Dakle, šta imam ovdje? O, počet ću od burgera. Izgleda jako ukusno. Ne sumnjam da će mi se dopasti ukus. O, da. Dajem mu 10 poena. Znao sam. Oho, i ja bih htjela da ga probam. Šta mi je? Da, i ja imam roze hranu, okej. O, kako divna piletina. Sad ću je probati. Wow, predobro. I drugi deo ću pojesti. Ekstra. Zadovoljna sam. Znaš, mislim da je vreme da popijemo nešto. Živeli, Billy? O, da. Ovaj sok je prelep. Da, slažem se. Mnogo ukusan. Oduševljena sam. Baš osvežava. Dakle, je vreme za pomfrit. Samo što mi ovaj roza sos deluje sumnjivo. Ne, pogrešila sam. Baš je ukusan. Blago nama. Imamo najlepšu hranu na svetu. O, da. Neverovatno. Onda ću i ja probati svoju piletinu sa sosom. O, da. Kako je hrskava i sočna. Znate šta još nisam probao? Plavi hot dog sa plavom višlom. I mirisnu picu. O, da, to je odlična ideja, Billy. Kako je odmah nismo primetili? Pizza je jako ukusna. Da, hoću i ja da pojedem ovu picu. Baš je lepa. Ne mogu da se zaustavim. Ostalo nam je malo vremena. Moram pojesti što više plave hrane da bih pobedio u izazovu. Predaj se, nemaš šanse. Ja ću pobediti. Jel, prejao sam. Nerešeno. Ćao svima. Hoću da pojedem ovu divnu hranu. Jedu mi se nudle? Da, naravno. Nudle, nema problema. Prvo treba razbiti jedno jaje. Da, odlično mi ide. Sad ću dodati slaninu. Tako lepo miriše. Odlično, sve se ispržilo. Sada mogu početi da pravim nudle. Pogledajte kako mi dobro ide. Prelepe domaće nudle. Ostalo ih je skuvati. Ej, Ben!
Šta to radiš? Moraš kuvati. Kreni. Da, tačno. Vreme ističe. Dakle, ja ću uzeti instant nudle i preliti ih vrelom vodom. Tako je. Kakav lep miris. Pa ni nešto. A moje jelo još nije spremno. Prelit ću to sve sosom. A zatim ću staviti jaje, slaninu i to je to. A može se probati. Završili smo, posluži se. Wow, kako je sve lepo. Probat ću prvo ovo jelo. To je mnogo ukusno. Kako dugačke nudle. Super, oduševljena sam. A sad ću probati ovo. Uzet ću viljušku. Slanina, obožavam je. Ne, viljuška mi neće trebati. Ješću ovako, baš me briga. Njam, njam, njam. Tako ukusno. Predobro. To je najbolje jelo, pobedilo je. Ja sam pobedila. Super. Instalirala sam tako dobru igricu. Odlična je. Pobedila sam. Hoćeš isto? Instaliraj igricu Multidosorts u Google ili Apple Store-u. Odlična igrica, probaj ti. Ovaj put želim kolu. Spremite je, molim vas. Ali mi već imamo takve flaše. Ja sam smislio nešto. Uzet ću košnicu. Ne, pčele mi ne trebaju, marš odavde. Dakle, treba mi košnica. Moram izvaditi med. Da. Tako je sladak i lep. Odlično. A sad ću ohladiti svoje piće. To je to. Ne mogu da otvorim flašu. Šta da radim? Ben, pomozi mi, molim te. Naravno, lako ću to uraditi. Potrešću je i... ne prskaj me. U stvari, napunit ću ovu čašu. Da, sad imam punu čašu kole. Odlično. Gotovo, flaša je prazna. Nemoj više to raditi. Dakle, može se probati. Čaša kole? Sad ću je popiti. Bilo je ukusno, hvala. A šta je ovo? Da vidimo. To je žele. Sad ću ga probati. Neverovatno. Pobedio je žele. Čestitam. Da, ja sam pobednik. A sada želim nešto iz meka. Prihvatam izazov, a ti? I ja isto. I već sam smislio šta ću da spremam. Prvo ću uzeti meso i seći ga na komade. Da, treba ga sitno iseći. To je to. Napravio sam leveno meso. A sad ću od njega napraviti lepu pljeskavicu. Tako je. A sad ću je ispržiti. Da, miris je super. Vidi kako je dobro ispalo. Da, miris je super. A šta ja da radim? Znam. Uzet ću krompir i seći ga. Kao što ste shvatili, napravit ću pomfrit. Šaljem ga u fritezu. I čekam. Odlično, to će biti jako ukusno. Sigurna sam. A ja ću nastaviti da pravim svoj burger. Na lepinju ću staviti salatu, pljeskavicu, sir i različito povrće. Moj krompir je već spreman. A sipat ću ga u kutiju i može da se jede. Posluži se. Odakle da počnem? Opa, pomfrit. To je mnogo ukusno. Baš mi se sviđa. A sad ću probati ovaj burger. Da, to je super.
mogu da se zaustavim. Pobedio je burger. O da, opet sam pobedio. Sad mi se jede pizza. Ovakva lepa pizza. Pogledajte je. Razumela sam. Odakle početi? Da, znam. Uzet ću testo i razvaljati ga oklagijom. Da, imat ću picu na tankom testu. O, super. A ja ću napraviti picu od Huba Bube. Prvo mi treba žvaka. I također ću je razvaljati. Testo od žvake je baš originalno, jel se slažete? A zatim ću ga preliti sosom. I to je to. A šta je kod tebe? A ja ću iseći kobasicu i staviti je na testo. Da, to će biti veoma ukusno. A zatim ću narandati puno sira. Treba što više sira. Tako je. Skoro sam završio. A sira je dovoljno. A šta je kod tebe? A ja ću sipati marshmallow. Polako ću sve poređati. A u sredinu ću dodati pomoranđu. Eto, svaka mi čast. A može se probati. Wow, kakve lepe pice. Od koje da počnem? Probat ću prvo klasičnu picu. Wow, ona je sa kobasicom i sirom. Baš je ukusna. Ne mogu da se odvojim. Super, hvala puno. A sad ću probati ovu slatku picu. O, tu je i marshmallow i pomoranđa. Neverovatno. Ova pizza je pobedila 100%. Da, svaka mi čast. Najbolja sam. A sad mi se jede sladoled. Ovakav. Važi, sad ćemo ga spremiti. A ja ću imati sladoled od lubenice. Samo je treba iseći. Da, tako je. A šta ti radiš? A ja ću imati veliku kuglu sladoleda. Stavit ću je u čašu. O da, to će biti ukusno i slatko. Može se probati. Wow, sve je tako lepo. Počet ću od lubenice. O, to je jako dobro. Lubenica je baš sočna. A sad ću probati ovaj veliki sladoled u kornetu. O, da. O, lepo je, ali hladno. Čestitam na pobedi. Pobedio sam. Tu.